I poseta Tadžikistanu je bila od izuzetnog značaja, imajući u vidu, kao što sam govorio prilikom poseta Uzbekistanu i Kirgistanu, da je Srbija veoma zapostavila region Centralne Azije, koji je veoma važan, gde ima pet nama izuzetno prijateljskih i tradicionalno bliskih zemalja, koje su na našoj strani kad je u pitanju očuvanje našeg teritorijalnog integriteta i suvereniteta. U razgovoru sa predsednikom Rahmanom, sa ministrom Muhridinom i sa drugima ovde u Tadžikistanu, još jednom je potvrđena njihova podrška našem teritorijalnom integritetu i suverenitetu. Jasno je rečeno da oni neće priznati jednostavno proglašenu nezavisnost Kosova. Sa druge strane, oni su veoma spremni da razvijaju odnose sa nama. Tragično je da je naša spoljno-trgovinska razmena svega 1,6 miliona dolara bila u prošloj godini, što svakako ne odgovara svim potencijalima za saradnju. Dogovoreno je da se napravi mešoviti komitet za saradnju, da se naprave biznis forumi i da se priprema polako poseta predsednika Tadžikistana Srbiji i poseta predsednika Aleksandra Vučića Tadžikistanu. Ako mogu da sumiram moju posetu ovim trima zemljama, veoma je važno što smo to uradili. To su bile prve posete na ministarskom nivou u istoriji naših diplomatskih odnosa. I to su zemlje koje predstavljaju most ka Aziji i koje sve žele sa Srbijom dobre odnose i koje žele da Srbija njima bude most ka Evropi. Naročito je značajno da negujemo odnose sa našim prijateljima sa kojima nemamo razvijenu saradnju i da tu saradnju razvijamo. U tom pogledu smo ojačali našu spoljnopolitičku poziciju kad je reč o Kosovu. Nijedna od tih zemalja neće priznati Kosovo i ostaće i dalje kao podrška principijelnim stavima Republike Srbije. Zato mislim da sada treba nastaviti dalje. Treba nastaviti sa konkretnim sadržajima saradnje, naročito na ekonomskom planu, a naročito u onom pogledu za koji smo već utvrdili da postoje velike očekivanja, kao što je poljoprivreda, kao što je energetika, kao što je vojna industrija itd.